dana da bude druga zemlja. Srbija će od današnjeg dana da bude preobražena, jer ovde je nekoliko stotina hiljada ljudi koji u ime svih onih miliona kažu dosta je bilo, ostavke, odlazi, promjene. Miloševiću, pogledaj ovaj trg, ovde je tvoj narod, ovde je Srbija koja te neće. Miloševiću, pogledaj sa Dedinja i odlazi pre nego što mi dođemo da te sklonimo. Pozdravljam vas, dobri i hrabri narode Srbije, vas koji ste došli iz Čačka, iz Kragujevca, iz Niša. I navijače, dva slavna beogradska tima koja ovde vidi među nama. Ponovo će i Srbija biti slavna, ponovo ćemo igrati u prvoj ligi svetskih naroda, tamo gde nam je mesto. I pozdravljam policajaca koji su danas obučeni u uniforme. Koji su naše komšije i naša braća. Ni njima nije bilo lako da ih sa godišnjih odmora povuku. Danas je Srbija na nogama ne zato što ih je gazda povukao i podigao na noge, nego zato što ste vi na nogama, zato što je narod ustao na noge i neće se vratiti kućama dok se u Srbiji ne dese promene. I svi smo mi došli iz raznih krajeva, razne nas brige muče, i njih u pravim uniformama i nas ovde, ali svi smo ujedinjeni u jednoj stvari. Svi smo mi taoci jednog čoveka. On mora da ode da bi Srbija bila slobodna. I ovo više nije pitanje vlasti i opozicije, i ovo više nije pitanje ideologije i partija, ovo je pitanje preživljavanja jednog naroda. Da je najbolji među nama, a najgori je, da je najpametniji među nama, a najnesposobniji je, morao bi da ode, jer od njegovog odlaska zavisi život 10 miliona ljudi. Čoveče, odlazi! Ali mi nismo ovde samo zato da pravimo račun za prošlost. Mi nismo ovde da sudimo, mi smo ovde zbog budućnosti, mi smo ovde zbog nerođene dece, zbog dece koje danas gledaju na ovaj trg i nadaju se da li će možda deo svoga detinjstva provesti u radosti igri ili će kao u poslednjih 10 godina provesti u strahu, u bunkerima, u mraku. Mi smo ovde zbog Srbije budućnosti. Nas je ovde dovela nada i vera, a ne mržnja, ne osveta. Vi ste najbolji deo Srbije, dokažite to celome svetu. Ovde se rađa nova Srbija, ovde ima više energije nego u atomskoj centrali na svetu. I ono što mi hoćemo da Srbija, da narod dobije vlast onako kakav je narod. Da narod dobije vlast po svojoj meri. A narod u Srbiji, to su ljudi koji hoće da se raduju. To su ljudi koji znaju da slave. To
to su rođendani i svadbe, to je da častite kuma večerom, to je da idete na more, to je da budete ponosni, to je da stojite uspravno, to je Srbija, tako vas hoćemo, to smo zaslužili. Deset godina ovom zemljom vladaju najgori. 10 godina ovom zemljom vlada bruka i sramota. 10 godina nas je stid da budemo građani ove zemlje. Nemamo razloga. Kada njih sklonimo, ponovo ćemo biti veliki, ponovo ćemo biti ponosni. Samo nam malo treba. Oni su jedna mehanička prepreka na našem putu. Zajedničkom snagom sklonit ćemo ih sa toga puta. Oni još više nisu vlast. Oni su jedna banda uzurpatora koji još uvijek ne znaju da su smenjeni. Građani Srbije, ono što mi hoćemo, ono što vi hoćete, to su promene da bi narod živeo normalno, da bi ljudi imali radna mesta, da bi naše dede i babi imali penziju, da bi deca išla u škole, da bi bolesnici imali lekove. Mi hoćemo promjene brze, ali bez nasilja. Niko od vas, lepih i mladih, ne smije da nastrada. I mi znamo kako se to radi. Pre 2 godine smo došli skoro do kraja. Ovoga puta idemo do kraja, sada ili nikada. Ovoga puta nema popuštanja. Ili on odlazi, ili mi odlazimo. Naš predlog je da im damo 15 dana da se sklone sa naših očiju, da ih više ne vidimo, neka idu gdje hoće, samo ovdje ne smiju da ostanu. Ako za tih 15 dana ponovo budu, kada otvorimo oči i vidimo njih, onda Srbija izlazi na ulice, ne samo u Beogradu, nego u svim gradovima. Onda u 50 gradova istoga dana svi izlaze na ulice sa jedinom porukom: ostajemo na ulicama dok ti ne odeš sa vlasti, ili Milošević ili Srbija, nema trećeg rješenja. Narode, imamo samo jedan život, traćimo ga 10 godina, imamo samo jednu zemlju, uništavaju je 10 godina i ta zemlja ima samo nas. Ako mi danas ne uradimo taj posao, ko će? Vi ste ti koji treba da spasete Srbiju. Hvala vam što ste odlučni i hrabri. Hvala vam što ste danas ovde, što ćete dolaziti svakoga dana, što ćemo osloboditi Srbiju. Hvala vam što ćemo Srbiju vratiti u svet među najbolje, među zvezde koje sjeju na nebu, da zvezda Srbije bude najsvetlija. Vidimo se, istrajte, pobedit ćemo. Hvala vam.